Ljudi, ja sam u šoku zato što meni ništa nije jasno. Ja sam skroz zaboravio kako se vozi ovaj auto. O. Ne, ugasit će mi se. Ja sam skroz zaboravio. Okej. Okay. Ljudi, ja se stvarno nadam da kamerman trenutno radi nešto pametno i da će zapravo da položi, jer kako da mu poklonim ovaj auto ako ne položi? Ili ako uradi nešto loše, valjda neće da me prankuje ili tako nešto. To je bilo baš katastrofa. Ako ovo sad zasvetli, bit će dobro. Gle, radi! Vreme je da mu ukradem auto, da mu slupam u prvi zid. Jao, kako će da plače. Vidi Rockstock! Ja ću sad lepo da izađem, da sredim ceo auto, da sve napravimo da bude perfektno. Ugasio mi se. Ja ne znam da vozim ovo više. E, još uvek je moj logo ovde. Kako je sve prašnjamo. Morat ćemo sve to da sredimo. Vidi koliko ovde ima Rockstockova. Sad ćemo mi to odmah da krenemo. Inače, vi možete nađete vaš Rockstock u Disu i u preko 3000 prodavnica na ekopumpama, na NIS pumpama, bukvalno svuda.